Stanija Dobrijević i Marko Janjušević Janjoš posle emisije Rano jutros osamili su se na garnituri i pokrenuli temu o Maji Marinković. Potom je Stanija pokrenula i pitanje njenog ulaska, o čemu se već priča danima u zadruzi. Zamisli uđe Maja, a ja volim i jednu i drugu, rekla je Stanija. Ja sa Majom nisam u vezi, sa Marijanom se družim, rekao je Janjoš. Janjoš je tokom dana juče rekao da mu ne pada na pamet da ulazi u vezu sa i jednom devojkom, ali je blizak i sa Marijanom i sa Sanjom Grujić, ali i sa Denise Dane. Da li će i jedna od ovih devojaka imati šansu kada uđe Maja, ako uđe naravno, i da li je ovim Stanija potvrdila ulazak Marinkovićeve, ostaje nam da saznamo.